Dobro večer svima. Moje ime je Djordje Djumic, po profesiji sam profesionalni kuvar i večeras ću vam pokazati kako da od najjednostavnijih namirnica napravite jedan lep ukusan obrok, to jest kako da se izborimo sa ekonomskom krizom u kojoj smo dugušili. Uzet ćemo namirnice kao što su jaja, pašteta, omot od paštete, margarin, kobasica koja je kuvana i njena mast, par zemečki, masine, cherry paradise, sol, jabuke, kora od jabuke, ispečena kora od jabuke i finalni proizvod, čaj od jabuke. Jaje. Mnogi od nas zanemaruju kada razbiju ljusku, oni je bace, a zaborave da u njenoj unutrašnjosti još postoji, nalazi se ostatak belanca koji je puno K vitamina. Trebalo bi da urade ovo. Noge bi bacili sada, ali ne. Trebalo bi ovo da uradite. I u drugo. I zamislite da treba 10 jaja da se razbije. Koliko u svakoj ljusci ima belanca. Paštete. U mnogim kuhinjama gdje sam radio, šefovi kuhinje nisu vodili računa o tome. Kada iscede, ako imaju paštetu ovog tipa, oni bace. Misle da su iskoristili maksimalno. Ali zaborave da je iseku i iz njene, da kažemo, unutrašnjosti, evo, pogledajte, može da se dobije jedno lepo parče. Debelo namazano. Sljedeće, margarin. Evo, ovo je tip margarine za kolače. Mnogi poslastičari, kuvari, domaćice, kada imaju ovaj tip margarina ili margarin za mazanje, koji je u plastičnoj ambalaži, ne iskoriste do kraja, nego bace. A zapravo, još jedno lepo parče. I tu je malo so. Postavimo. Zatim kobasica. Evo, ovdje možete vidjeti da se ona kuvala. I kada se kuva, ohladi se i zatim skinemo
ova gornju skramu, to jest mast. I ubacimo ovdje. Evo vidite koliko se dobilo, koliko ovdje ima masti. Malo skuvane kobasice. I sada ćemo tu istu mast. Namažemo, ovo je jako energično za sve sportiste i ovako hladnim zimskim danima je ovo odličan obrok. I evo, dobili smo ni od čega nešto. Također uzmemo so, posudimo. Uzmemo sada jabuku. Jabuku sam isjeckao, zatim sam njenu koru znači, oljuštio sam je i njena kora može da se ubaci. Čajnik i dobit će se jedan jako lep aromatičan čaj koji ćemo da stavimo na vatru. A jabuke ćemo ovdje lepo da stavimo. Dobit će se jedan jako lep kaloričan obrok. Opet ponavljam, ni od čega nešto. Vidite. A ove ljuske od jabuke koje sam ispekao su jako zdrave, čak možete ih kupiti u rinfuzima po veoma skupoj ceni. Moji ljubimci to obožavaju da jedu, a i ja ih jedem. Pretone. Vidite kako on to lijepo jede. A, voli i ovaj mali. Dobro. I na kraju, kao što sam spomenuo, čaj od jabuka. I evo, dobili smo jedan lijep obrok koji može da predstavlja jednu večeru. Uživajte. Prijetno. A ja ću da se počestim.